ni stida ni srama. Učesnik zadruge Marko Osmakčić napustio je reality zadruga 9. juna zbog smrtnog slučaja. Naime, produkcija realitija obaveštena je da je preminuo Markov otac Franjo Osmakčić, nakon čega je zadrugar hitno izveden, gde su mu saopštene tragične vesti, posle čega mu se gubi svaki trag. Budući da u nadležnim institucijama, kao i bolnicama ne postoji informacija da osoba pod imenom Franjo Osmakčić nije preminula ni 8. juna, niti prethodna 4 dana, fanovi su počeli da sumnjaju da je sve izmišljotina od strane porodice Osmakčić. Sahrana je bila zakazana za danas u 16 časova, ali na groblju u Laništima se niko nije pojavio, šta više komšije porodice Osmakčić su nam potvrdile da je Franjo živ. Marko je u toku dana vratio svoj Instagram profil baš u vreme kada je bila zakazana sahrana njegovom ocu, a potom se i oglasio na svom Instagram profilu, e moji narode, kako je lepo biti na slobodi. Ups, šta nam je ovde, pokazuje na auto. Pa da, pošto ću gledati Švicu sa razglednice, da vidimo kako ću gledati to, govorio je Marko. Markovo priznanje da je smrt njegovog oca izrežirana od strane, njih okarakterisan je kao sraman, morbidan i skandalozan, a njegovo ponašanje u realitiju Zadruga 5 nije bilo drugačije od toga. On je u trenutku kada je saznao da je njegova devojka Viki Mitrović trudna bukvalno pred svima pretio zadrugarki, ja se obraćam njenoj baki i dedi da se paze poziva. Ocu se obraćam koji je jači od Hitlera, svi znaju koji si ti psihopata, uradi postupak kao sa devojkom iz Zagreba, pa će ova da poželi abortus u 8. mesecu. Ako ti kažem ili milom ili silom, ili ćeš abortirati ili nećeš. Otići ću na robiju, ali ću nju ubiti, vikao je Osmakčić trudnoj Viki.